Ja sam Slađana Ćurčić, studentkinja sam prve godine doktorskih studija na Fakultetu bezbednosti, gde sam završila osnovni master studije. Nedavno sam odlikovana titulom studenta generacije na Fakultetu bezbednosti za nivo osnovnih studija. Prvobitno, tokom srednje škole sam mislila da ću upisati prava, potom sam se zainteresovala za psihologiju i filozofiju, a kasnije u nekom trenutku i za molekularnu biologiju, što je zanimljivo jer deluju kao potpuno različite oblasti. I upravo mi se čini da me taj osjećaj da mogu svašta nešto, odnosno da bih mogla jer me dosta toga interesovalo, a da nisam opet pasionirana ničim posebno, da bih rekla e to je to, ja sam definitivno za ovo, odveo upravo na ovaj put koji ja sada smatram pravim, a to je bezbednost kao jedno multidisciplinarno naučno-istraživačko polje. Do sada sam imala prilike da napišem dva rada, mada spomenula bih i treći koji nadam se da će biti objavljen jer još uvek traje proces recenzije, ali evo, prvi rad se zove Srbija na evropskom putu u vrtlogu sopstvene i krize Evropske unije. Dakle, sam rad se bazira na kritičkoj analizi trenutnog stanja u procesu napretka Srbije ka evropskim integracijama i analizi neke trenutne krizne faze u kojoj se nalazi Evropska unija, otuda i takav naziv, koji možda može zvučati pesimistički, ali je zapravo ocena jednog realnog stanja, jer ja na kraju zaključujem da upravo sadejstvo tih ne baš tako pozitivnih procesa, promjena i kretanja i sa jedne i sa druge strane, dakle i kod nas i u Evropskoj uniji, jeste ono što našu evropsku budućnost čini neizvesnom. Drugi rad je reforma bezbednosno-obaveštajnog sistema Republike Srbije, potreba za uspostavljanjem obaveštajnog podsistema, što dakle oličava moje primarno interesovanje. Dakle, u radu sam na osnovu analize sadašnje organizacione strukture našeg bezbednosno-obaveštajnog sistema, komparativne analize stranih iskustava, ali uz uvažavanje nekih naših mogućnosti, potreba i sposobnosti kao države, ukazala da bi bilo dobro da u cilju zaštite naših nacionalnih interesa, ali iz nekih drugih razloga, naša država posjeduje jedan izgrađen i celovit obaveštajni sistem u normativnom, organizacionom i funkcionalnom smislu. I kao takav, kao deo jedne veće celine, dakle bezbednosno-obaveštajnog sistema, onda bi obaveštajni sistem bio podsistem. Zbog toga je tako i u naslovu. Evo, spomenut ću ukratko i treći rad, koji je naslovljen koncept smanjenja rizika od katastrofa na primjeru nenaučenih lekcija iz poplava 2014. godine u Srbiji, gde sam ja upravo analizirala u kojoj meri je ovaj koncept primenjen u praksi, odnosno koliko je zaživeo u praksi, ali i u svesti društva, građana i donosioca odluka, dakle nadležnih institucija, aktera, kako god. I to na osnovu kratkog osvrta na dešavanja iz 2014. odnosno analizu poplava koje su zadesile Srbiju tada i na osnovu analize nedavnih ponovljenih negativnih iskustava, pritom mislim na poplave iz juna ove godine, uz razmatranje svega onoga što je učinjeno, odnosno neučinjeno u tom petogodišnjem periodu u cilju sprečavanja da se takvi događaji ponove ili pak ublažavanja posljedica. I na kraju ja predlažem neka rešenja koja mogu pomoći da sistem smanjenja rizika od katastrofa i upravljanja u vanrednim situacijama bude racionalniji i efikasniji, što bi posledično značilo i dosledniju primjenu samog koncepta smanjenja rizika od katastrofa. Praktičnog usavršavanja tokom studija, prevashodno kroz različite volonterske aktivnosti. Moje prvo volontersko iskustvo bilo je u jednom neprofitnom udruženju koje se zove Centar za krizni menadžment i pregovaranje. Takođe sam i kasnije volontirala kao student istraživač ovde na fakultetu pri Centru za istraživanje ljudske bezbednosti i Centru za primenjenu bezbednost. Ali bih kao najznačajnije do sada izdvojila iskustvo stažiranja u Beogradskom centru za bezbednosnu politiku. To je dakle program volontiranja u trajanju od 6 meseci, gde sam ja imala priliku da se kroz saradnju sa izuzetno stručnim i iskusnim istraživačima u tom polju bavim bezbednošću i bezbednosnom politikom na različite načine. Naprimer, kroz upoznavanje procesa pisanja projekata, predloga praktičnih politika, kroz učešće u različitim događajima koje organizuje centar, naprimer konferencije, seminare, panel diskusije,
Neka od ključnih zaduženja stažista na tim događajima jesu registracija učesnika, pisanje izveštaja sa konferencija, potom prevod na engleski, sređivanje tih izveštaja itd. Ono što je dobra stvar i dobra prilika za stažiste na takvim događajima jeste da istovremeno kao deo institucije predstavljaju istu, a takođe imaju priliku da se upoznaju sa predstavnicima domaće strane akademske javnosti, domaćih i stranih organizacija civilnog društva, sa predstavnicima državnih institucija, medija i naravno da upoznaju kolege iz svoje sfere. Ono što moram da naglasim jeste da sam posebno ponosna na jedan svoj rad koji sam izradila tokom trajanja programa stažiranja. Dakle, rekla bih takođe istraživački rad s tim što je predstavljen u jednoj zanimljivoj formi infografika. Zove se Lična karta odbrambene industrije Srbije i u suštini predstavlja prikaz stanja naše odbrambene industrije kroz prikaz glavnih preduzeća koje se bave proizvodnjom i prodajom oružja, municije i drugih, rekla bih, sredstava i materijala važnih za odbranu i vojsku. Takođe, dodala bih da sam nekoliko meseci nakon završenog programa stažiranja angažovana od strane Beogradskog centra za bezbednosnu politiku kao saradnica na jednom jako zanimljivom istraživačkom projektu koji se zove Građani imaju moć, a koji je bio fokusiran na istraživanje, odnosno ispitivanje političkog i svakog drugog aktivizma građana. Sproveden je u vidu terenskih istraživanja, odnosno fokus grupa intervjua u više gradova u Srbiji i to u saradnji sa još tri organizacije civilnog društva. Tako da mi to bilo jedno zaista neprocenjivo iskustvo. Što se tiče moje uloge demonstratora, od ove godine sam angažovana i to od oktobra meseca na katedri studija bezbednosti. Inače, do sada nisam mnogo toga radila. Prvo dosadašnje zaduženje je bilo dakle, na sajmu knjiga. Demonstratori su angažovani na štandu našeg fakulteta. Inače, neke druge dužnosti demonstratora jesu dežurstva na kolokvijumima, na ispitima, eventualno pregledanje kolokvijuma, zatim komunikacija sa studentima, odnosno mlađim kolegama, što lično, što putem foruma fakulteta ili maila, u cilju pružanja nekih dodatnih informacija, razjašnjavanja nekih nedoumica i sl. Takođe, demonstratori mogu biti angažovani i u organizaciji određenih događaja na nivou fakulteta, na primer konferencija ili seminara, i evo, na primer, sajma knjiga. Takođe, učestvuju u promociji fakulteta na sajmovima obrazovanja ili recimo u srednjim školama pred upise na fakultete. Tako da u svakom slučaju, zaista mi je čast da kao deo ove institucije predstavljam istu i kada nastupam kao demonstrator i kao student fakulteta. Osim toga, lično smatram da je to jedna dobra prilika za lični napredak, za neki vid bliže saradnje sa profesorima, za učenje i mentorski rad. A sa druge strane, u odnosu na mlađe kolege, opet imamo priliku da testiramo svoje veštine prenošenja znanja kroz pružanje pomoći, podrške, prenošenje svojih iskustava, ohrabrivanje itd. Tako da je to jedna zanimljiva situacija gde mi i radimo i učimo i istovremeno imamo priliku da na neki način učimo druge. Bila sam stipendista Ministarstva prosvete, odnosno koristila sam stipendiju Ministarstva prosvete od druge godine fakulteta, takođe i stipendiju Dositeja koju dodeljuje Fond za mlade talente, odnosno Ministarstvo omladine i sporta. Takođe sam bila i stipendista projekta stipendiranja kompanije Manpower Group. To je projekat pod nazivom Mi vidimo talente skrivene u vama. Ove godine sam prvi put konkurisala na stipendiju za nadarene Ministarstva prosvete, tako da se nadam pozitivnom ishodu. Ono što mi je uspevalo da balansiram jeste upravo neka dodatna energija koju sam, čini mi se, dobijala baš iz uključenja u različite vrste aktivnosti. Osim toga što sam i, dakle, želela da postižem određene uspehe na fakultetu, ali prosto sam neki, svaki uspeh i svako dostignuće jeste ono što me dodatno motivisalo za dalje, što mi je davalo entuzijazam za neke nove izazove, tako da mogu reći da sam i motivisala sama sebe, onom kakva sam bila ranije i onom nekom zamišljenom i željenom verzijom sebe.
Slobodno vreme, najčešće čitam knjige, obožavam da čitam knjige jer jel te nije dovoljno knjiga na fakultetu, da gledam filmove, da crtam i slikam kada imam vremena jer to je strast koja je ostala iz osnovne škole kada sam čitav jedan vikend posvećivala izradi jednog rada iz likovnog. Pošto je psihologija i dalje u fokusu mog interesovanja, mogu reći da se njom bavim neformalno, dakle iz svog ličnog zadovoljstva, tako da u slobodno vreme istražujem oblastima koje me interesuju bilo kroz naučnu i stručnu literaturu, bilo kroz čitanje nekih članaka, edukativnih stranica itd. Naravno, fizička aktivnost je tu da podrži umno naprezanje, tako da bi moj idealan početak dana bio trčanje u 7 ujutru, kada sam u mogućnosti da ga započnem tako, odnosno da ustanem u to vreme, jer mi je to jedan nepresušan izvor energije za sve kasnije aktivnosti u toku dana. Lično smatram da je poenta uživanja u procesu, jer mislim da cilj nije sam sebi svrha, odnosno ne bi trebalo da bude, nego sve ono što mi postajemo na tom putu dostizanja cilja. Jer ja lično, zbog takve lične perspektive, ja ne mogu da kažem da sam ja nekada sebi zacrtala cilj da budem student generacije i rekla sad ću ja da imam sve desetke i bit ću student generacije. Ne. Uvek kažem da je to samo neminovna posledica mog načina rada, odnosno posvećenosti nizu pojedinačnih procesa od kojih je u suštini svaki za sebe predstavljao neki cilj. A kao što rekoh, svaki dostignut cilj, svaka neka mala pobeda nas motiviše za dalje.